I pozdrav svima, dobrodošli u 40k specijal sa Dabar Imam ljudi. Stigli smo do 40k, mnogo smo jaki, tako da ovo je specijal koji smo pričali, a to su otvaranje kutija. Tako da hajde odmah da pređemo u to otvaranje. Ljudi, slušajte, spremio sam 40 kutije kao što možete vidjeti gore. Ne samo 40 kutija da sam spremio, već sam spremio i 40 ovih malih kapsulica koje ćemo da otvorimo, tako da hajde, odmah. Imamo 5 običnih ovih master key, imamo 35, imamo ne znam, honor level 3 kutije, imam honor level 3 kapsule, nemam honor level 5, ali to nećemo o tome da pričamo, tako da hajde odmah da krenemo. I otvorit ću odmah ovako 10 ovih kapsulica, znači odmah da imamo. Dobili smo Annie, za vas koji niste gledali, Annie se danas igrala na LEC-u. Fanatic, to jest, ne Fanatic, izvinja se, G2, Wander je igrao Annie i dobili su game, stompovali su zapravo protiv SK-a, tako da da, Annie si igrala, Annie Rakan, igrali su i Rakana, Singe da nisu, Noro Morgana, Dr. Mundo, Fiddlestick, 2 Varvika, 1 Ryze, Gragas, Maokai, Alistar, Lux, 2 Katarine, 1 Shen, Kill, Karma, Nidalee, moja Nidalee, 810, keypoint ovih blue essence-a. Jednu stvar koju sam htio da vam kažem, ljudi, da znate što je jako bitno za ovaj 40k specijal, jeste da u isto vreme, sad kada vi gledate ovaj klip, ja streamujem na Crvena zvezda YouTube kanalu gde možete da osvojite ove vredne sluške od 100 evra. Evo možete da ih vidite. Tako da dođite obavezno na stream, bit ću u komentaru pinovan prvi, ovaj kako se zove, link gde možete naći da osvojite ove sluške. I daj, spremio sam nešto za kraj klipa, dobro možete odmah, hajde lupite taj like, subscribe da se postanete deo ove najjače grupe igrača i gamera, tako da, ajde mi nastavimo dalje da otvaramo 10 komada, opet Annie prva. Okej, Annie, Rek'Sai, Fiora, Olaf, Miloji, Teemo, Urgot, Sion, Dr. Mundo, vežbamo kako brzo čitamo imena heroja Twitch, Karthus, Skarner, Skarner ne volim što najgore, Vayne, Ash i 270 blue essence-a, brzo ćemo da otvorimo još 10, znači brzo idemo, ja vas uvodim dok uzimamo ove sve heroje, Morde, Yasuo, Rek'Sai, Olaf, ovo toliko nije bitno kad imate sve heroje, pogotovo što sam ja deo Riot partnership programa, ali objasnit ću vam dosta šta to znači i šta ja zapravo posjedujem i šta ćemo danas da otvaramo, pošto ćemo dobiti, znate kakve skinove, znači niste svesni koliko ćemo dobre skinove da dobijemo. Jana, 2 Master Key, Katarina, Malphite i 540. I evo posljednji za uvod. Da, lagano vas uvodim ljudi. Pazite, ja sam partner sa Riotom. Što znači da ja imam sve skinove koji su unutar partner programa, to je tipa 99% skinova, otključeni da mogu da ih koristim. Međutim, ja njih ne posjedujem. Šta to znači? Znači sve skinove koje ja imam i koristim u partiji, oni su mi dati na zajam. A ja ako hoću kupim taj skin, iako mogu da ga koristim, mogu da ga kupim. Međutim, postoji drugi unlock koji imam na ovom akauntu, a to je profesionalni, kao pro gamer unlock, kada sam bio u Rusiji. I tada su mi, mislim da je to bila 2017. godina kada sam na ovom akauntu to radio, sve skinove koji su bili tada u shopu otvoreni, sam dobio je. I to su mi oni kupili, sve i vidite imamo 777 skinova. Tako da, trenutno mislim da u igrici postoji preko 1000 skinova. Nemamo nekih 200 skinova, ali nemamo te dobre, redke skinove koje ćemo danas da dobijamo i koje sam spreman da masovno otvaramo, tako da 40 kutija. Idemo, ne znam da li 10 po 10 da otvaram ili da otvaram jednu po jednu. Ajmo jednu po jednu za početak. Okej, Diana, sranje. WTF, to je cijela kutija. Aha, dobro, dobar skin sam dobio. Kraftovat ćemo mi dobre skinove, nadam se. Karate Kennen, dobro, taj skin je Gucci, Gucci Gang Gang, Gucci Gang Gang. Fizz, sranje. Ljudi, ja sve više i više verujem da ćemo da otvaramo, oba, unutar kutije smo dobili kutiju, tako da otvaramo više od 40 kutije, 41 zapravo ćemo da otvaramo Brenda i dobro, Ki naravno. Da, ljudi, mislim da ću krenuti 10 po 10, Morate li, imam ja ovaj skin? Gdje su skinovi ovdje uopšte? Hello, ovo su samo kutije, ovo su ovo items. Uvidite koliko čempione imam, huuu! Jer ja imam ovaj skin. Aha, owned, znači imam ga već. Dobro. Koliko smo otvorili za sad? 5 komada. Hajmo 10, hajmo 10 odmah. Znači otvaramo na veliko.
Dobili smo jednu sindricu, okej. Okay. Project Master i Legendary skin, idemo. Grimo ga. Ovaj skin mnogo volim. Ovaj skin analizar, kada ako tuk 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 tuk. Brate, mnogo gotim ovaj skin. Okej, okay, Rakan, Epic skin Shard. Mislim da kažem, opet ja većinu ovih skinova imam. Ovaj skin je baš dobar. Jurimo shardove, znači trebamo da jurimo shardove, imamo 5, kada skupimo još 5 da kupimo neki skin koji je tek budi izašao sa... Evo ga, Gemstone, Gemstone, to je 6. po redu ljudi. Tako da nam samo još 4 fare da možemo kupiti, znači dobili smo ikonicu, nice, Wolf, Mask, ovo Kindred, onako sam ja Kindred main manje više. Ok, dobrih 10 kutija, meni se ovo svidjelo iskreno, ovo je bilo dobro, ovih 10 kutija, kad bi mogli dobijemo još jedan Gem shard, opa, u 10 kutija smo dobili 3 kutije, tako da otvaram na kraju 4 kutija. Ok, Zack, useless, Jinx, dobili smo Nininog omiljenog heroja, useless as fuck, Yumi. Elise, Riffa Hekarim, imamo ga već, Odisej Sona, mislim da ovaj skin zapravo nemam, tako da vidjet ćemo možda da iskoristimo ove green shardove, oran shardove da napravimo Sonicu. Ok, Officer Caitlyn, to je sranje, Gragas, ok skin, ovo je dobro, Omega Squad Ward, ovo mi se baš sviđa. 3 kija, naravno 150 orange essence i now see here, emote permanent, cool, i ovih 10 kutija mi se svidjelo. E sad, hajde da otvorimo onda odmah još 10 ovako. Dobili smo još jednu kutiju, znači 45 kutija za sada, i Relica, Talon. Champion shardovi mi nisu toliko bitni, Sweetheart, Annie, ovo je skin shard koji ja mislim legacy, da, legacy content, ne znam da li imam, ako ne imam, vidjet ćemo da je napravimo, Challenger, Ari isto, legacy content, odličan kid, KDA Kaisa, mislim da nju nemamo, ne, imam, dobio sam je zato što sam partner, jer su to giveaway-ovali skin, ja mislim, Nemesis, Jax, dobro, njega već imamo, Vintage, nice, dobijamo dosta legacy stvari, zapravo loot sistem je poprilično cool i dobra stvar. I super galaxy gnar icon, baš mi se sviđa. Ništa ljudi, imamo još 10 kutija, 5 ovih i 5 fancy kutija, idemo na izmenično. Znači prvo otvaramo običnu kutiju, pa otvaramo fancy kutiju. Crypt će traje predugo, Crimson Elite Talon, dobro. Ajde idemo sad iz ove fancy kutice, šta ćemo dobijemo? Emote, happy landings, nice, nikad ga neću koristiti, ali nema veze, nice, dobili smo nešto što nemamo. Opa, Garen, vjerojatno neki user skin. Ok, gledamo, Casio, obožavam Casio da igram, za one koji ne znaju, baš gotivim Casio. Elder Wood Bard, ok, mislim da već imam taj skin, pa param. Opa, idemo, 7. Gemstone, što pričam sve, Gemstone, nije Gejstone, nego je Gemstone, i nije ni Gemstone. A dobro, to je 7. po redu, znači još 3 nam fare da bi napravili ovdje nešto crazy. Idemo dalje, ostalo smo nam samo 4 kutije, još 4 kutije su nam zapravi kada smo otvorili ovu, 46 kutije na kraju, otvaramo, ali dobro. Ako sam dobio kutiju, sad ćemo opet da, pošto sam dobio kutiju, opet ću da otvorim kutiju, to ima logike. Opet Fiora, dobio sam toliko Fiora, a toliko Fiora je useless, da mi ne treba. Opa, Arcade Zona, mada mislim da je već imam, ali dobro, svakako možemo da prodamo za dobre pare. I posljednje 2 kutije, Sandstorm Katarina, okej, i. Posljednji Ivan. Love, Dove, Ward, cool, sviđa mi se kad dobijam Wardove. Otvorit ćemo i ove 2 kapsulice za Honor Love, 2 opet ćemo da otvorimo odjedno, 4 fragmenta, 4 kija, bože, izvinjam se. Otvorit ćemo i ovo, 6 kija, mogli sam da otvorim to i pre klipa, s obzirom da ono ne bi bacio RP na kijeve, ali dobro, nema veze. Jer ima još nešto što je zanimljivo, še ovo, ovo je MSI 2019. Orb, nisam ga otvorio, otvorit ćemo njega, dobili smo Munda. I to bi bilo ljudi to, ako se ne varam, ovo ćemo sve ostaviti za kasnije. Sad dolazi onaj najzanimljiviji deo, jeste kraftovanje skinova. Ne znam da li možemo, da li dobili smo, ja mislim, Zeka, tako da mogu da level upom Zeka, recimo, eto to možemo da uradimo. Sigurno sam dobio nekog Grajza.
Nadam se da sam dobio neko kraje za jesam, dobro, sad je ovo cool, sa obzirom sam dobio 101 champion shard koji mi je useless svakako, i korke nisam dobio. Sam dobio neku Elise. Nice, dobili smo Elise. Smo dobili još nešto. Ovo su level 2, ja mislim. Dobili Heku, ne. Gnar. Ne. Dobro, ovo je manje bitno, kažem, ovo ćemo kasnije da radimo. A sad je vreme, ljudi, da pogledamo šta imamo od skinova. Znači, imamo. Ja mislim da samo onaj skin koji sam rekao zapravo nemam. E, to bi bilo vreme da ba... E, opa, možemo, znači, kada Kaisu nemam, možemo da aktiviramo. A, treba nam Soma i Sonu nemamo, tako i nju možemo da aktiviramo. I mislim da su svi ostali skinovi da ih imamo. Ako ga disenchantujem samo 150, nije koštalo mnogo, tako da počinjemo da rerolujemo stvari. Ovo sad koštalo malo, tako da idemo prvo šta ćemo da dobijemo. Prvo pa muško, prvi dobar skin je... Kutija. Razočarenje. Okej, i posle kutije, opa, pizza delivery sivir. Znate već, evo možemo da ovako pop-outujemo našeg dragog Adi Carry-a kao Nine u njegovom sivir pizza delivery cosplayu. Sneaky bog cosplaya, očigledno pošto nije bog Adi Carry-a više. A Katarina, isto mislim da možemo da rerolujemo i to. Ovo je isto samo 900 košta, idemo dalje. Možda bi trebalo napravim prvo Odisej s onom da ne bi dobio sad. Opa, Dark Omic. Kažem, znači, dobijat ćemo brutalne skinove. Zato što prvenstveno, skinove koji nemam su novi skinovi koji su izrazili 2018. i 2019. godine. Tako da sam spreman da dobijemo što bolje skinove. Znači, odmah. Kennen nam ne treba nam Leona, ne treba nam Caitlyn. I vidimo šta ćemo sad da dobijemo. Opa. Dobili smo Heimerdingera. Coincidence ovog najomiljenijih heroja. Dobro, unlock. Da li imam ovaj skin, šta sam rekao, imam. Dobro, iskoristit ćemo ga. To i Cassio recimo, ajmo da imamo šta ćemo da dobijemo. Uhuhu, koliko dobar skin. Jedno čekam, igrat ćemo Brenda u džungli, ljudi. Znači, odigrat ću jednog Brenda u džungli sigurno s ovim skinom. Skin grmi. Arclight Brand. Kažem, brutalne skinove dobijamo, zato što mi samo brutalni skinovi fale. Okej, Mundo nam ne treba nam Bard. Kajsa nam treba? Rekam da je dosta. Mislim da nam Ari ne treba. Ajmo. Blizu smo kraja, opa, dobili smo Cosmic. Ovaj skin isto brutal. Kažem, dobijamo mnogo brutalne skinove jer... To je pojenta, svi će biti wow, dobro ime. Zamislite da vam nisam rekao zapravo da sam partner. Ne partner, da sam dobio van roku i kao, kako dobijaš tako dobre skinove, koje su to magije. Arcade Sona, mislim da možemo da je prodamo. Mislim, sve mi je žao zbog, ok, Gragasa možemo. I Jaxa možemo. Tako je. Ove ostale ćemo vjerojatno vidjeti da napravimo. Kažem, 2350... Pajama Guardian, Lulu. Kul skinčić. Mislim da mi treba ovaj skin da napravim, iskreno. Sona, jako dobar skin. Napravit ću ga sigurno. I... Ok, dobili smo Odisej Sonu. Koliko nam treba za Kaisu? 1000 isto. Napravit ćemo i KDA Kaisu. Sve više i više skinova imamo i sve smo bliži i bliži. Tome da imam sve skinove u igrici, da ih zaista posjedujem jednog dana kada budem presudan, možda budem partner sa Riotom. I posljednji, ja mislim ovo je posljednje što ćemo da radimo, mislim da ću da stavim Son. Sonu ćemo stavimo, s obzirom da imam DJ Son ovde. Iako već posjedujem skin i ultimative skin daje dosta esensa, tako da hajmo posljednji skin za večeras, ljudi. SSG Gnar. Ja sam poprilično zadovoljan i srećen, ljudi, ovom otvaranju. Mislim da smo izgrmeli, da smo dobili mnogo brutalne skinove. Mnogo brutalne ikonice, ma i ovo ćemo. Ne, ovo je disenchant, već posjedujem. Pa, trebam samo kasnije da disenchantujem. Samo da imam. Activate for 7 days.
Vidiš i to, ja to nisam znao da to mora se sačuva za to. Vidiš, ovo ćemo da prodamo, a ovaj vart ću da aktiviram zauvek. Pošto kažem, mnogo je brutalan vart. Ljudi, to bi bilo to za 40k specijal. Čuvao sam dugo ove kutije kako bi mogli da otvorimo i napravimo jedno veliko masovno otvaranje. Nadam se da vam se sviđa ovaj klip, ako jeste obavezno ga lajkujte, subscribeujte se da postanete deo Imera, opalite to zvono da uvek znate kada izađe klip, da dobijete notifikaciju. I da, za one najvernije i one koji su ostali do kraja klipa, znajte, unutar klipa na dva mesta se nalazi kod za Arcade Kaisu, jedan je za Vest, jedan je za East. I naravno, zapratite brata na Instagramu ako niste i dalje, a ne znam zašto niste, @pentaim, tokom današnjeg dana, tj. Nedelje, random ću u nekom momentu objaviti na story nekoga ko će dobiti Arcade Kaisu kod koji možete da ukucate ovde, idete u store, idete na redeem, ovako, store account i redeem kod, ko prvi ukuca dobija taj skin, samo jedna osoba po kodu, tako da ljudi, to je bilo to, nadam se da ste uživali u klipu, a mi se gledamo već sutra u Jungle Ito Zero. Peace!